Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o predstojećim lokalnim, pokrajinskim i parlamentarnim izborima koji očekuju Srbiju 21. juna. A kakve su očekivanja? Večeras o tome priča sa mojim gostom, gospodin Aleksandar Martinović, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Skupštine Srbije. Dobro večer, dobro došli. Evo, ja bih odmah da, kao što sam ja rekla, da pričamo malo o izborima na početku, a poslije ćemo i da govorimo o dešavanjima u Srbiji protekle nedelje. Dakle, 21. juna Srbiju čekaju lokalni parlamentarni i pokrajinski izbori i sada zbog specifične situacije u kojoj se Srbija našla zbog pandemije koronavirusa nisu mogući skupovi na otvorenom, pa se to sve premestilo nekog putem videolinka i videli smo predsjednika Vučića koji je održao jedan skup ovako koji je bio prilično gledan. I sad, kakva su vaše očekivanja ako uzmemo to u obzir od predstojećih izbora? Pa da, ovi izbori će biti specifični zato što se, odnosno izborna kampanja će biti specifična zato što se odvija u uslovima kada smo još uvek u pandemiji ovog virusa. On nije u potpunosti poražen, ali smo, mislim, dobili jednu značajnu bitku u borbi protiv ove bolesti o kojoj još uvek ne znamo mnogo. Tako da će izborna kampanja biti malo drugačija nego što su bile izborne kampanje do sada, ali bez obzira na to ja sam ubeđen da će građani svoje poverenje na izborima 21. juna da ukažu Srpskoj naprednoj stranci, imajući u vidu sve ono što je Srpska napredna stranka pre svega u liku i delu predsjednika Republike Aleksandra Vučića, vlade Republike Srbije, zatim pokrajinske vlade i čitavog niza vrlo uspešnih lokalnih samouprava u Srbiji koje je vodila Srpska napredna stranka, da ukažu poverenje upravo nama, jer mislim da smo za protekle 4 godine uspjeli da uradimo mnogo na svim poljima. Pre svega na polju ekonomije, tu beležimo stalni rast, dakle nama bruto društveni proizvod raste iz godine u godinu. Ono što je veliki uspeh Srbije i što nam priznaju apsolutno svi, i Svetska banka i Međunarodni monetarni fond i Evropska unija i Rusija i Kina, dakle apsolutno svi naši partneri i prijatelji u svetu, to je da smo uspjeli da za relativno kratko vreme izvršimo potpunu fiskalnu konsolidaciju države i sad imamo jedan stabilan i pun budžet. Nismo više u situaciji da nam preti bankrot, čak naprotiv, pokazali smo da upravo u uslovima ove krize oko koronavirusa imamo dovoljno finansijske snage da možemo da pomognemo građanima, preduzetnicima, ljudima koji se bave biznisom da prevaziđu probleme koji su ih zadesili usled ove pandemije, što znači da je Srbija stala na noge i u pogledu ekonomije i u pogledu svojih financija. Mi danas imamo potpuno čiste, potpuno zdrave javne financije. Imamo u 2021. godini Međunarodni monetarni fond nam projektuje rast bruto društvenog proizvoda koji će biti najveći u regionu Zapadnog Balkana. Mi bismo imali značajan rast i u toku ove godine, ali zbog ovoga što nas je zadesilo, u stvari što je zadesilo ceo svet, to se ove godine neće ostvariti, ali ako ne bude ovog drugog kruga pandemije, a ja se nadam da neće, u 2021. godini zaista možemo da očekujemo značajan rast bruto društvenog proizvoda, što pokazuje da naša ekonomija iz godine u godinu jača. Zašto je to bitno? Snažna ekonomija i dobro uređene financije omogućit će nam da i dalje ulažemo u zdravstvo, u prosvetu, da ulažemo u putnu infrastrukturu, da ulažemo u našu vojsku, u policiju, dakle u sve ono u šta godinama nije ulagano. Tako je, dakle da se nastavi ona politika koja je vođena i do sada. I zbog toga su ovi izbori 21. juna važni. Važni su zato što ne smemo da dozvolimo da Srbija posle 21. juna stane. Srbija mora da ide napred, da idemo još brže, još jače
i da idemo u onom pravcu u kome smo išli i do sada. Dakle, mislim da građani razumeju koliko je važno da Srbija ne skrene sa ovog puta kojim sigurno korača od 2012. a naročito od 2014. godine kada smo započeli sa teškim i bolnim reformama. Jedan deo građana u to vreme nije razumeo zašto je bilo neophodno da se preduzmu baš tako teške mere, da se, na primjer, ograniči zapošljavanje u javnom sektoru, da se ograniči rast plata, penzija i tako dalje, ali se vrlo brzo pokazalo da su te mere bile blagotvorne i lekovite za srpsku privredu, a naročito se pokazalo sada u uslovima ove krize zbog pandemije koronavirusa koliko je sve ono što je rađeno 2014. 2015. 2016. godine, koliko nam je to omogućilo da sad imamo snažnu ekonomiju i jedan stabilan budžet i stabilan finansijski sistem. Tako da smo mi mogli vrlo brzo kao država da reagujemo i da pomognemo našim ljudima koji se bave različitim vidovima privredne delatnosti, preduzetnicima i onima koji se bave krupnim biznisom, da što lakše prebrode probleme sa kojima su se suočavali usled ove pandemije. I ništa od toga ne bi bilo moguće. Oni su i dobili pomoć od države svakako sada posao. Tako je, znači dobili su pomoć od države. Svi oni koji su zainteresovani da dobiju od države 100 evra u dinarskoj protivvrednosti, to mogu da učine. Ali ništa od toga ne bi bilo moguće da još od 2014. godine nismo započeli sa ekonomskim reformama. Tako je, sa ekonomskim reformama, sa finansijskim reformama koje su u početku bile teške, kažem, jednom dobrom broju ljudi pomalo i neshvatljive. Penzionerima su, čini mi se, bile ovako najrazumnije, oni su najrazumnije odreagovali u ovoj činjenici. Da, penzioneri su shvatili da su mere teške, ali da se teški društveni problemi ne mogu rešavati lakim merama. I ja sam zahvalan penzionerima i Srpska napredna stranka je zahvalna tim našim najstarijim sugrađanima zato što oni nisu podlegli onoj demagogiji zašto je bilo neophodno da se smanjuju penzije, da li su možda postojala neka druga rešenja i tako dalje. Penzioneri su shvatili da moramo godinu dana ili dve godine da se malo stisnemo, da stegnemo kaiš, da se strpimo, jer je ekonomska situacija u Srbiji 2012. godine, 2013. godine bila dramatična. Mi smo bukvalno u leto 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka preuzela vlast, bili bukvalno na ivici bankrota. Znači, tog jula 2012. godine u budžetu je bilo novca, ja mislim, za isplatu jedne plate u javnom sektoru i jedne penzije. I posle toga novca više... Da, uopšte u lokalnim samoupravama, ali i Beograd sam sebi bio jako zadužen. Beograd je poseban problem. Znači, Dragan Đilas je ostavio Beograd u jednom potpunom rasulu, u potpunom finansijskom haosu. U Beogradu apsolutno ništa nije funkcionisalo. Grad je kao jedinica lokalne samouprave bio prezadužen. I onda kad više grad nije mogao da se zadužuje, onda je Dragan Đilas počeo da zadužuje javna preduzeća i javna komunalna preduzeća u gradu Beogradu. Tako da je u gradu Beogradu sve bilo prezaduženo. Grad plus sva javna preduzeća i sva javna komunalna preduzeća. I zaista je trebalo mnogo napora, mnogo energije da se za relativno kratko vreme svi ti problemi prevaziđu i da sad imamo jednu rastuću ekonomiju, jednu stabilnu ekonomiju, da imamo iz godine u godinu porast broja direktnih investicija i to pre svega u realni privredni sektor, što je jako važno. Svake godine se otvara na desetine hiljada novih radnih mesta i ono što također mislim da je jako važno, o tome su prethodne vlasti mnogo pričale, ali su malo na tome radile. Aleksandar Vučić o tome mnogo ne priča, ali suštinski na tome radi. A to je taj takozvani ravnomerni regionalni razvoj. Dakle, ekonomska politika sada podrazumeva da se investicije i nova radna mesta
realizuju od Subotice do Vranja. I u tom smislu u proteklih nekoliko godina, pre svega zahvaljujući angažovanju predsednika Republike Aleksandra Vučića i pre toga dok je bio predsednik vlade, ja mislim da nema mesta u Srbiji, nema opštine, nema grada u kojoj nešto važno i značajno za te građane nije urađeno. Evo, Staroj Pazovi, da pomenemo investicije u Staroj Pazovi, recimo. Staroj Pazova je jedna od najuspešnijih opština u Srbiji i jedan dobar primer i dobar obrazac kako se domaćinski upravlja jednom opštinom. I ono što ohrabruje to je da smo mi sada krenuli sa ekonomskim razvojem skoro svih opština u Srbiji. Bilo je opština u kojima nije bilo nikakvih investicija. Ne čak ni investicija, nije bilo nikakvih dešavanja. To su uglavnom na jugu Srbije bile, oko taj kraj, kao da je zaboravljen. Na jugu Srbije, na istoku Srbije, u mnogim drugim, čak i u mnogim delovima Vojvodine, nije bilo apsolutno bilo kakvih ekonomskih dešavanja. Jednostavno, te lokalne samouprave su bile prepuštene same sebi, država se u to nije mnogo mešala. Da se najduže borila zapravo sa bivšom vlašću i sa njihovim. Da, mi smo imali tu vrstu političke nesreće da je Bojan Pajtić bio na vlasti u Vojvodini još 4 godine nakon što je Srpska napredna stranka preuzela vlast na nivou Republike, tako da smo mi u Vojvodini morali da damo, da kažem, jedan dodatni gas, ne bi li nadoknadili te 4 godine koje su praktično bile izgubljene i gde u Vojvodini nije urađeno gotovo ništa. Posle 2016. godine Vojvodina doživljava zaista jednu ekonomsku ekspanziju i to ne samo Novi Sad, nego skoro sve opštine na teritoriju. To za vrlo kratko vreme, rekla bih, i progresivno. Evo, vi ste iz Vojvodine, pa vi možete najbolje da kažete kako vama sada izgleda, odnosno taj period. Pa ja mislim da Vojvodina 2016. i 2020. Jednostavno nije ista Vojvodina. Danas u Vojvodini imate na stotine novih investicija, na desetine hiljada novih radnih mesta i u Subotici, i u Novom Sadu, i u Zrenjaninu, i u Pančevu, i u Staroj Pazovi, u Rumi, u Sremskoj Mitrovici. Dakle, skoro sve opštine i gradovi u Vojvodini su ekonomski oživali. I u stvari to je ono za čega se Srpska napredna stranka najviše i zalagala. Da ljudima obezbedimo posao, da obezbedimo takav posao da mogu da od svoje plate žive, da rade, da prehrane članove svoje porodice i kada ljudima obezbedite uslove da mogu pristojno da žive, onda možete da kažete da ste zaista nešto krupno uradio. I što je jako bitno, poljoprivreda je vraćena, mislim da je malo oživela ovdje jer je bila veliki problem u Vojvodini. Tako je, poljoprivreda je oživela. Mi smo generalno imali problem sa poljoprivredom na teritoriji cele Srbije. Naravno, to se posebno reflektovalo na Vojvodinu koja je, što se tiče poljoprivredne proizvodnje, najrazvijeniji deo Srbije. Mi sad imamo politiku subvencionisanja poljoprivredne proizvodnje koja je do pre nekoliko godina bila nezamisliva zato što imamo, ne samo što imamo pare u budžetu, nego zato što se planira, dugoročno se planira ulaganje u poljoprivredu. Imamo politiku povraćaja sredstava za kupovinu novih mašina i ja mislim da poljoprivrednici u Vojvodini, ali i poljoprivrednici u ostalim delovima Srbije sada po vrlo povoljnim uslovima mogu da dođu i do novog traktora i do novog kombajna i do svih priključnih mašina. To je odlično, poljoprivredna mehanizacija jeste bila nešto što njima najviše nedostaje. Tako je. Znači, savremena poljoprivredna mehanizacija plus ukrupnjavanje poljoprivrednih poseda. I zadrugarstvo, vraćanje zadrugarstva. Dakle, to je već uveliko počelo da daje rezultate. Tako da smo mi, i što se tiče poljoprivredne proizvodnje, uspeli da postanemo jedna konkurentna država na svetskom tržištu, o čemu svedoče i ugovori koje smo potpisali sa velikim državama o izvozu svinjskog, goveđeg, jagnjećeg mesa, kao što su Rusija, Kina, Turska. To sve govori o tome da se naša poljoprivreda
i tekako razvija. I da se voće i povrće neće uvoziti, nego će ćemo mi izvoziti. Konačno to je ono tako što negde bi trebalo. I evo da zaključimo ovu priču o pandemiji. Prosto, dakle, Srbija se izborila na dobar način sa svim ovim što je snašlo. I očekujete, naravno, kako istraživanja kažu, da će Srpska napredna stranka... Pa izbori će... Nisu više rano da pričamo o tome. Izbori će biti, znate šta, izbori su teški za onoga ko ne samo ima nameru da pobedi na izborima, nego da posle izbora nastavi da vodi jednu odgovornu državotvornu politiku. A u takvoj poziciji je isključivo Srpska napredna stranka. Uh-huh. Dakle, mi nikada na izbore ne idemo sa neke lagodne pozicije i sa unapred formiranim uverenjem da ćemo sigurno da pobedimo. Mi idemo na to da ostvarimo što je moguće bolji rezultat. Mi znamo da će izbori biti teški, jer će mnogi biti protiv nas, neki direktno, neki indirektno, ali idemo na izbore sa namerom da ostvarimo pobedu, ne zato da bi mi ponovo bili na vlasti i da bi isti ljudi sedeli u istim foteljama, nego da bismo nastavili sa onom politikom koja se u Srbiji u kontinuitetu vodi od 2012. a naročito, kažem, od 2014. godine. I mislim da je jako važno da građani razumeju koliko je bitno da očuvamo taj kontinuitet dobre i uspešne politike i kada je u pitanju unutrašnja politika i kada je u pitanju spoljna politika. Znači, bitno je da Srbiju ne čeka nikakav bankrot posle pandemije, ne znam, ekonomska kriza, naravno. Neka dubioza, ono čemu se bankrot... često možeš čuti u medijima, pogotovo od vaših opozicijnih kolega. Ne, bankrot nas sigurno ne očekuje. Što se tiče ekonomske... Znači, nema mesta panici. Ne, naravno, nema mesta panici. Što se tiče ekonomske krize, ona je usled pandemije ovog virusa uglavnom zahvatila skoro ceo svet i sigurno je da će to da se jednim delom odrazi na privredu Republike Srbije. Međutim, ono što ohrabruje to je da ćemo mi već u sledećoj godini imati značajan rast bruto društvenog proizvoda, što znači da je naša ekonomija postala zdrava, da je postala otporna i da je postala vitalna. Tako da čak i globalna ekonomska kriza nas neće pogoditi tako teško kao što nas je pogodila 2008. godine kada smo imali užasno slabu ekonomiju, kada smo imali jedan totalni ekonomski krah u 2009. 10. 11. godini. Mi smo imali stalni pad bruto društvenog proizvoda. To su godine kada je preko 400.000 ljudi izgubilo radno mesto u Srbiji. To se naravno neće desiti. Dakle, mi sad imamo u suštini jednu zdravu ekonomiju koja ne počiva kao što je počivala do 2012. godine na zaduživanju. Pa se oni koji su na vlasti zaduže i onda iz kredita isplaćaju plate i penzije. Dakle, Srbija neće sada uzimati sada kredite i to je ono što građane najviše zanima, zapravo jer su oni ti koji vraćaju plate. Ne, pazite, mi kredite ne uzimamo da bismo isplaćivali plate i penzije. Kredite koje Republika Srbija danas uzima, oni se uzimaju isključivo namenski, ulaže se pre svega u saobraćajnu infrastrukturu i to u one zaista krupne saobraćajne infrastrukturne projekte koje znači povezivanje ne samo različitih delova Srbije, nego povezivanje Srbije sa ostalim delovima Evrope i sveta. Što jeste preduslov za investitora. Naravno. Dakle, oni drugačije nemaju ni potrebe da dolaze, ukoliko nemate sređene, dakle, te komunalne probleme. Vi ste prošle nedelje prekinuli štrajk glađu, bili ste ovako u žiži javnosti, svi smo pratili šta se dešava zbog incidenta koji je izazvao lider Dveri Boško Obradović. E sad, što mene zanima, obzirom da su već, kako bih rekla, takva uvertira njihova u ovoj kampanji, da li vi očekujete da bi moglo doći do nekih većih incidenata, nekakvih nemira na ulicama Beograda i to je ono isto što građane zanima, jer kako je počelo? Pa moram da vam priznam, ja se dugo bavim politikom, ali ova politička praksa koju su u politički život Srbije uveli Dragan Đilas i Boško Obradović, ja to do sada zaista nisam video. Ali imali ste problem sa njim i 2017. na skupštinskom odboru, takođe kada je slomljen mikrofon. Da. Znači, već to je sada nešto se pokazalo, već sada se pokazalo da su to ljudi koje u suštini ne zanima parlamentarni život. Njih ne zanima da učestvuju na izborima.
Dragana Đilasa zanima da izazove potpuni haos u Srbiji i zanima ga da bez izbora preuzme vlast. To podrazumeva da vi u Srbiji stvorite atmosferu i on to zaista svojski se trudi da to uradi, da stvori atmosferu maltene građanskog rata. I u tu svrhu se onda koriste ljudi poput Boška Obradovića koji izazivaju veće i manje incidente. Ono što se desilo 8. maja, dakle pre nekoliko dana, kada je brutalno napadnut naš kolega Marijan Rističević na samom ulazu u Narodnu skupštinu, ja mislim da je to kap koja je prelila čašu. Dakle, Boško Obradović je okupio nekih 15 do 20 svojih, izvinite ako ću da upotrebim malo težu reč, ali zaista razbojnika i batinaša. Mi smo kasnije ustanovili da je inače u toj grupi bio jedan čovek koji je već odležao 13 godina robije zbog nekog teškog krivičnog dela koje je uradio. Dakle, Boško Obradović je doveo te svoje batinaše da neke verbalno, a neke fizički napadaju. Najgore je prošao Marijan Rističević, njega su oborili na zemlju, počeli da ga šutiraju, čovjek je doživeo ozbiljne telesne povrede i da nije bilo reakcije skupštinskog obezbeđenja bukvalno u poslednji čas, veliko je pitanje šta bi sa tim čovekom bilo. U pitanju je čovek koji ima više od 65 godina života, koji ima i neke svoje zdravstvene probleme. Dakle, ja sam imao utisak da su oni hteli bukvalno da ga ubiju. To se desilo 8. maja. Tužilaštvo nije reagovalo. Ni 8. maja, ni 9. maja, ni 10. maja. Ste pozvali da reaguju? I mi smo 10. maja odlučili da preduzmemo jednu radikalnu akciju, da stupimo u štrajk glađu, moja koleginica Sandra Božić i ja. Ne bili smo na neki način podstakli tužilaštvo da se konačno oglasi, da konačno reaguje, da preduzme mere koje su zakonom propisane. Jer pazite, ako vi možete nekažnjeno, bez reakcije tužilaštva, da napadate u po bela dana, u centru Beograda, narodne poslanike, pa šta onda može da očekuje običan čovek koji nije narodni poslanik? Šta može da očekuje onda da mu neko napadne? Da niko zapravo nije bezbedan. Da niko nije bezbedan. Da u Srbiji jedna mala grupica ljudi koja nema skoro nikakvu podršku u javnosti, ali je veoma agresivna, ali je veoma bučna, može da radi sve što im se prohte. I onda smo mi odlučili tog 10. maja da stupimo u štrajk glađu. Mi smo sedeli ispred Narodne skupštine i tražili od nadležnog javnog tužilaštva da reaguje. 12. maja posle podne oglasilo se prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu. Ono je izdalo jedno saopštenje. Ja sam tada rekao novinarima da nisam baš preterano srećan zbog tog saopštenja i zbog njegove sadržine. Oni su u tom saopštenju naveli da će da pokrenu istragu zbog osnovane sumnje da su Boško Obradović i još trojica njegovih pristalica izvršili krivično delo iz člana 344 krivičnog zakonika Republike Srbije. To krivično delo se inače zove nasilničko ponašanje i da će da preduzmu sve zakonom propisane mere. Ja sam smatrao i smatram i danas da u onome što je uradio Boško Obradović tog 8. maja postoje elementi nekih mnogo težih krivičnih dela i zbog toga sam i rekao da nisam preterano oduševljen saopštenjem prvog osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu, ali makar smo stvari pomerili sa mrtve tačke. Dakle, nadam se da više niko nikada neće nekažnjeno moći da napadne bilo koga u Srbiji. Jer pazite, u parlamentu mi možemo jedni drugima da kažemo i poneku težu reč i da se posvađamo i da upotrebimo nekad i terminologiju koja je pomalo i teška. I u demokratiji je to sve legitimno. To ništa nije sporno. Ali da fizički linčujete čoveka koji ne misli isto kao i vi, to je nešto što se dešavalo samo u fašističkim režimima. Ja i moje kolege iz Srpske napredne stranke prosto nismo hteli da dozvolimo da se u Srbiji na bilo koji način obnovi
obnovi fašizam. Sticam okolnosti, to se desilo 8. maja. Znate, 8. maja je cela Evropa, uključujući i Srbiju, obeležavala dan pobede nad fašizmom. I onda, tog 8. maja, kada obeležavamo dan pobede nad fašizmom, grupica fašista napadne narodnog poslanika. Vređali su ministra zdravlja Zlatibora Lončara, koji je dolazio u Narodnu skupštinu. Svašta su mu izgovorili, prosto takve reči koje ne mogu da izgovorim pred kamerama. Znate, to su fašistički metodi. To više nema nikakve veze sa demokratskom političkom borbom. I to nije prvi put. Evo, kao što rekao, 2017. takođe vas je napao. To nije prvi put. Ali bilo je neko donošenje kamenja, čini mi se, isto u parlament i, ne znam, vređanje žena. I vas je na kraju pozvao predsjednik Vučić da prekinete štrajk. Vi ste rekli da ćete prekinuti iz prostog razloga što nećete tenzije u ovom trenutku ni u Skupštini, ni prosto u Srbiji pred izbore. I sad ostaje da se vidi, dakle, da li će tužilaštvo na kraju ipak reagovati. Kažem, jer ovo se dešava već ne znam koji put u parlamentu da mi to gledamo. Pa ovo se dešava, ovo se dešava u kontinuitetu zapravo od 2016. godine. Niko ni žene nije zaštitio. Tako je, kada je Boško Obradović upao u Republičku izbornu komisiju, kada je vređao članove Republičke izborne komisije, pa su onda posle toga njegove pristalice tukle dve novinarke televizije Pink, pa su onda upali Boško Obradović i njegovi poslanici u kancelariju, odnosno u kabinet predsednice Skupštine Maje Gojković, i tu je bilo fizičkog kontakta. Žena je takođe zadobila nešto lakše telesne povrede, pa su onda unosili kamen u Narodnu skupštinu, pa su onda ispred Maje Gojković bukvalno čupali mikrofon. To su metodi političke borbe koji su bili svojstveni za... 90-ih, podsjeća na to vrijeme. Ma to su bili metodi borbe, da vam ja kažem, Mussolinija, Hitlera... Aha, vi mislite da ovo je globalno. To se nikada nije dešavalo u jednoj demokratskoj zemlji. Tako da je to preslikano, da. To je preslikano. To je model ponašanja iz 20. i 30. godina prošlog veka. E sad, ono što zanima građane, pomenuli smo na početku, to je tih 100 evra o kojima se priča, i sad postoji neka priča koja se pojavila u medijima. Ja ne znam zaista da li to plasiraju vaše opozicijone kolege ili prosto neki opozicijoni mediji, da mi zapravo tih 100 evra ćemo morati da vratimo i da će to biti naplaćeno kroz račune, kroz uvećavanje računa. Pa eto, čisto tu da i to razrešimo građanima. Dakle, nema. To su gluposti. To su gluposti. Država je pokazala spremnost da, zahvaljujući stabilnoj situaciji koju imamo u republičkom budžetu, možemo da pomognemo svima onima koji žele da tu pomoć prihvate. Najpre su nas napadali zašto se svim građanima daje po 100 evra. Onda smo mi rekli, dobro, neće dobiti svi. Neki nisu terani da uzmu, istupali su u javnu. Neće dobiti svi, nego samo oni koji to budu tražili. Pa su nas onda napadali, a zašto dovodite građane u situaciju da traže? Dakle, šta god država da donese kao rešenje za građane u ovoj teškoj situaciji koja nas je snašla zbog pandemije virusa, našli su se ljudi poput Dragana Đilasa, poput Boška Obradovića, poput Vuka Jeremića i njima sličnih, da kritikuju takve poteze države. Ali ja mislim da su građani dobro razumeli i da su dobro shvatili da država ovo čini pre svega zbog njih kao jedan vid jednokratne pomoći. Da se koliko toliko prebrode problemi sa kojim su se građani suočavali u toku vanrednog stanja zbog ove pandemije. Kada se pandemija završi, a ona je tu otprilike pri kraju, ja sam ubeđen da će vrlo brzo da se ekonomski život u Srbiji vrati u normalne tokove, i on je već počeo da se vraća, tako da neće biti potrebe da se više bilo kome isplaćuje bilo kakav vid. Penzioneri su već dobili. Tako penzioneri su dobili. Moja majka je dobila juče. Moja majka je dobila juče i, evo, kaže, država je ispunila svoje obećanje. I ne mora da vrati. Naravno, ne mora da vrati.
Evo, za kraj ću da vas pitam samo ukoliko dođe do bojkota. Poslednja vest je da ipak neće da Dragan Đilas i gospodin Boris Tadić sa sve Sergejem Trifunovićem bojkotovati izbore. Boško je prekinuo štrajk glađu, rekao je, mada ja ne znam šta to znači, da je poslata vest u svet o tome u kakvoj je Srbija trenutno u situaciji. On je svoju misiju završio. Pa evo, koliko dođe do bojkota, šta vi očekujete onda, kako bi to sve moglo, da li će doći nekog odlaganja izbora kao što se priča ili prosto? Da vam kažem nešto, ja zaista nisam psihoanalitičar, pa da ja sad ulazim u mozak i u glavu Dragana Đilasa, Boška Obradovića i Vuka Jeremića, pošto su to ljudi koji svakoga dana po pet puta promene mišljenje o raznim pitanjima koja su važna za Srbiju. Tako da ja se ne bih mnogo opterećivao sa tim šta će oni da urade, da li će oni da izađu na izbore ili neće. Ja sam i u Skupštini Srbije više puta rekao, i ja i moje kolege, što se mene tiče, baš me briga. Ako žele da učestvuju na izborima pod istim uslovima kao i sve druge političke stranke, uključujući i stranku kojoj ja pripadam, Srpsku naprednu stranku, dobro su došli. Ako neće da učestvuju na izborima, to je njihova stvar. Važno je samo da im ne padne na pamet da prave bilo kakve akte fizičkog nasilja, da bilo koga tuku, da bilo koga biju, da bilo kome prete, a sve drugo neka rade. Da se, mislim, građani najviše pribojavaju da bi mogli da dođu. Ja mislim da će država ozbiljno i odgovorno da reaguje i da neće dozvoliti nasilje prema bilo kome. Svako ko želi da učestvuje na ovim izborima, to im je omogućeno. Ja sam jučer rekao na jednoj televiziji na kojoj sam gostovao, ja sam mnogo puta učestvovao na izborima sa pozicije stranke koja nije na vlasti. I mogu da kažem da sam sad u opoziciji, verujte mi, i to vam kažem najiskrenije, fotografiju Aleksandra Vučića bih stavio na zid i držao kao ikonu. Jer sve ono što je taj čovjek uradio u poslednjih nekoliko meseci, sve te njegove inicijative da se promeni izborno zakonodavstvo u Srbiji, zapravo je učinjeno u korist opozicionih političkih stranaka, a sve što smo učinili, sve zakone koje smo doneli od decembra prošle godine pa do pre neki dan kad smo usvojili izmene zakona o izboru narodnih poslanika i izmene zakona o lokalnim izborima, apsolutno je sve na štetu Srpske napredne stranke kao najmoćnije partije u Srbiji. A sve je u korist opozicionih stranaka. I smanjili smo cenzus sa 5 na 3% i omogućili overu potpisa u opštinskim, odnosno gradskim upravama, i definisali pojam funkcionerske kampanje. Pa da, niko nije bio zaštićen. Prosto videli smo i prethodnih godina da su i lideri Srpske napredne stranke ili neki funkcioneri, recimo u lokalnim samoupravama, bili smenjivani zbog... Naravno, ali sad smo to dodatno pooštrili. I ja mislim da nikada nisu bili demokratski uslovi za izbore nego sada. Dakle, mislim da to svako ko je iole objektivan mora da prizna. Do sad su ljudi koji su bili na vlasti, odnosno oni koji su bili na vlasti do 2012. godine, oni su krojili zakone prema sebi, kako bi oni na svakim izborima mogli da pobeđuju. A mi smo sad uveli jednu drugačiju praksu, da donosimo zakone tako da to više objektivno to više odgovara strankama koje su u opoziciji nego nama koji smo na vlasti. Zašto smo to uradili? Zato što mislimo da nije najvažnije da jedna stranka po svaku cenu bude na vlasti. Važno je da dok ste na vlasti učinite nešto dobro, nešto korisno za građane Srbije, da učinite nešto što će da ostane i budućim generacijama. I u tom smislu mislim da smo unapredili i političku kulturu u Srbiji. Da smo pokazali da smo spremni da razgovaramo sa ljudima iz opozicije. Ti razgovori su počeli još u leto prošle godine. Ja se sećam kad sam došao na Fakultet političkih nauka, Vlada Orlić, ja i još neko, Vlada Đukanović, ovi iz opozicije nisu mogli da veruju da smo mi došli, zato što su oni bili uvereni da Aleksandar Vučić ne želi da razgovara sa bilo kim. Zato što su oni iz konteksta izvukli njegovu rečenicu, neću s vama da razgovaram čak i ako vas se okupi 5 miliona. Ali on je rekao, neću da razgovaram na ulici sa vama. Dakle, neću da trpim pritiske ulice, ali u institucijama i tekako hoću da razgovaram. I mi smo sa tim ljudima razgovarali, sa svima koji su htjeli da razgovaraju iz opozicije. Mi smo
razgovarali. I kao rezultat tih razgovara došli smo do zaključka da u Skupštini Srbije treba da neke zakone donesemo kao potpuno nove, da neke zakone treba da izmenimo i mislim da smo sada došli u situaciju da svi, ali bukvalno svi koji smo odlučili da učestvujemo na ovim izborima, na ovim izborima učestvujemo apsolutno pod jednakim uslovima. Jer je naša namera bila da kad se izbori završe 21. juna, kako god da se završe i kogod da pobedi, ja sam ubeđen da će da pobedi Srpska napredna stranka i ja pozivam građane da glasaju za Srpsku naprednu stranku, ali kogod da pobedi i kogod da izgubi na tim izborima, neće moći da kaže da je izgubio zato što ga je neko pokrao na izborima ili zato što izborni uslovi nisu bili fair, demokratski. Dakle, mi hoćemo da se izbori održe i da posle izbora Srbija nastavi da se... Srbija da se razvija, građani da žive mirno, da nastavimo da vodimo politiku mira, stabilnosti, ekonomskog razvoja, da imamo nove investicije, nova radna mesta, da ulažemo u zdravstvo, u obrazovanje, jednostavno da vodimo računa ne samo o nama, nego da preduzmemo sve što je do nas, da naša deca i buduće generacije žive mnogo bolje, tako je, da žive mnogo bolje nego što smo živjeli mi. Dobro, to neka bude poruka građanima. Ja ću vas da pitam za kraj koliko je moguće da dođe do formiranja vlade, recimo sa Draganom Đilasom, ukoliko izađu na izbore, ukoliko dobiju taj rezultat. Pa ne bojim se, naučnom fantastiku. Neće to da je što. Pokušala se. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Stara Pazova, pa se vidimo naravno posle izbora. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.